sad u ovom Da. haosu imamo šansu da budemo srećniji nego O, ikada. tako je, Iko. upravo ovaj haos što mnogi zovu haos, znači pandemija koja je sad zahvatila celu planetu, jeste u stvari, znači, pod okriljem i univerzuma ili te božanske sile, kako voli, zato što 21. vek jeste vek buđenja i smatra se da ljudi imaju tu snagu da se suoče sa svojim tugama, strahovima i tako dalje, ali da bismo se mi sa nečim suočili, mi moramo da imamo neku situaciju. I upravo se radi o kolektivnom kreiranju ovoga što se dešava, ne da bi nas to kaznilo, nego prvenstveno da nas upravo te mere zaštite koje su nam svima date, da nam ukažu šta mi radimo. I ja sam upravo o tome i pisala, meni je moja šesta knjiga Ostani kod kuće i kreni izašla pre 2 meseca. Pisala sam je tokom Ostani karantina kod kuće i i kreni, kreni. tako je. Pisala sam je tokom karantina zato što meni toliko postalo jasno koja nam je to lekcija od univerzuma. Prva ta jedna mera zaštite da nosimo maske jeste u stvari samo pokazatelj da smo mi maske izmanifestovali zato što je čovečanstvo, od kad postoje čovečanstvo, nosilo lažne maske jer su se ljudi lažno prikazivali navodno bez straha, navodno sposobnim, iako su verovali da su kao dete preplašeni, Da. manje vredni i mi smo to potiskivali i glumili nešto što nismo. I ta gluma se zove maskirno ja. Znači, prosto je to fizički zakon da Znači, čovjek nismo mora, bili pod maskama mi pre smo bili ovoga, sad pod su, nevidljivim da. maskama lažnim i onda me pitaju kada ćemo moći da skinemo ove, kad budemo mi postali autentični, iskreni, kad se više ne budemo plašili da svakoj osobi kažemo kako se stvarno osjećamo i da nam ta osoba nije potrebna da bi nam bilo bolje, nego da mi jednostavno želimo da radimo sa emocijama ove maske platnene, hiruške, kako god će same po sebi nestati kad nestanu ove nevidljive maske. Znači, u bilo kojoj životnoj situaciji treba isključivo da radimo sa emocijama. Znači, šta osjećam kad slušam sve ove danas svakodnevne Da. vesti, bilo šta da slušam, uvek treba da pitam sebe šta ja osjećam tim povodom i da radim sa tom emocijom. Takođe, ostani kod kuće, parola koja sad Da. isto ceo svet, znači, Da. ističe svugde. Kuća nisu samo ove 4 zida gde mi boravimo, nego je naše telo, naš hram, naša kuća, jer mi bez tela nemamo ni ovaj život. Znači, Da. mi gde god idemo, idemo sa svojim telom i treba da budemo, znači, u susretu, u tom kontaktu sa sobom, sa svojim emocijama, sa svojim mislima. I kada smo mi u kontaktu, bez obzira šta se dešava, sa emocijom, ne može nešto ugrožavajuće da se desi po tog pojedinca. I to su upravo lekcije koje su nama sad date, zato što lekcije od univerzuma ne dolaze kao jedna jasna formula i sad sedi uradi to, nego kao Da. rebus. Mi dobijamo situaciju koju treba da posmatramo i da iz toga izvučemo, znači, pravu pouku šta to meni govori i da onda primenjujemo to na sebi. Ali to meni lično znači da drugi ljudi, sa to ružno rečeno, ne postoje. Ali to ovo u pravu si, ali Tako, baš me briga. tako je. Drugi ljudi su fikcija. Postoji jedno jedino veliko ja, koje neko zove Bog, neko zove univerzum, neko zove viša sila, znači prepuštam svakome da da svoju reč za to. Da. I to veliko ja je svesno sebe koliko je moćno, veličanstveno, ali ako postoji samo to jedno ja, a ne postoji neko drugo ja, onda i to veliko ja ne može da ima nikakvo iskustvo, onda samo postoji i nema, dosadno je. Nema šta da se doživljava. I to veliko ja je došlo naravno na genijalnu ideju da sebe unutar sebe podeli na bezbroj ja, a to smo mi ljudi, mi duše. Znači, Bog je sebe podelio unutar sebe na bezbroj duša i rekao je sad vi možete među sobom, a vi ste opet svi Da. ja, da imate razne iskustva, neko će biti tužan, neko će biti srećan, neko će da se povredi, neko će nešto lepo, ali to sve imam ja iskustva i ja uživam u svima vama. Ali stvar je u tome što onog trenutka kada mi uđemo u ovu dimenziju gde smo mi to jedno, sad kao malo ja u odnosu na to veliko ja, zaboravimo ko smo. E zato mi treba da se setimo da je svaka duša božanska iskra. Znači, svi smo mi isti, svi smo deo tog jednog velikog ja. I kada se toga setimo, onda nestaje strah, onda znamo da smo stvarno kreatori, jer ako je Bog iskreirao duše, duša kreira svoje telo i svoj život, znači da smo mi i u ovoj dimenziji kreatori divnih međuljudskih nekih odnosa i to može apsolutno svako. Znači, inače je planeta osmišljena kao raj, samo je ljudski um napravio pakao od planete, onog trenutka kad se, znači, osobe pročiste od svog
uma koji stalno priča neke tužne i ružne priče, mi ćemo videti raj u kome se već nalazimo. To kada kažete to veliko ja, bilo bi mu dosadno da je samo. Da, to da, znači onda da su i samo dobre stvari dosadne, da je nemoguće ići napred kada je samo tako dobro. Tako je, znači u ovoj dimenziji mi bez nekih lekcija ne bismo napredovali i mi bismo napustili dobrovoljno ovu planetu jako brzo zato što bi nam bilo dosadno. Rekli bismo pa ovo više nema smisla, znamo, znači sve je super, ok, idemo dalje da tražimo nešto što će bude neki izazov. Ali kada toliko podignemo svest, neće više dolaziti lekcije koje su velika drama, velika trauma, ali dolaze lekcije koje nam itekako probu bude emocije u nekom trenutku. Znači, evo sad, tokom moje pandemije, ja sam imala bliske ljude koji su bili zaraženi koronom i nisam ja rekla, je mene baš briga, ja ću sad samo da radim sa mojim emocijama, ja sam radila sa mojim emocijama, ali deo mene i tekako brinuo i bio budan šta to, se dešava. To je ta podela, da ste vi brinuli o sebi, a opet, eto, bliski ljudi su... Da. Znači, ipak nije voli sebe, voli sebe. Kako ali ide mi taj oni razmi? Upravo ukazuju na to da sam ja još uvek, znači da imam neke potisnute emocije, strah, briga koja nije dobra ni za njih. I onog trenutka kada sam ja te emocije prihvatila i kroz prihvatanje ljubav, to se radi zaista kao jedna vežba, samo se ponavlja da volimo te emocije, došlo je do ozdravljenja tih mojih dragih osoba. Znači, mi kreiramo sve što se dešava, tako da kroz rad na sebi mi neke sad možemo i da uplašimo, na primjer, neko ako je baš brižan i stalno brine, možda će sad uplašiti da kaže Bože, pa ja ću naneti štetu bliskom. I to jeste tačno. Znači, meni kad inače zovu roditelji i kažu da imaju problem sa decom i da li bi ja radila sa njihovom decom, ja kažem ne, ja moram da radim sa roditeljima, oni koji svojim brigom decu guraju od sebe, mi zračamo konstantnu energiju i ako se na dete zrači briga, strah, ljutnja, to su sve nama poznate emocije, dete će da se povuče i verovaće da nije dobro, da nije vredno, da nije kvalitetno i onda nema ni tu pogonsku snagu da bilo šta uradi kako treba. I dete se osjeća loše. Onog trenutka kad se dete hvali, upravo sam ja to već i rekla, kad mi sopstveni deo uma koji nama kreira haos volimo, mi menjamo život. Kad volim svoje dete koje je navodno napravilo nešto što nije društveno prihvatljivo, ali kad kažem ti si u tom izdanju najbolje moguće izdanje, počinje samopouzdanje da radi i prirodno dolaze normalne zdrave misli koje više neće da štete tom detetu. Ni zdravstveno, ni društveno, moralno. Da li smo zaista naučili svi kolektivno da živimo u negativnosti? Pogledajte vesti, pogledajte šta se čita. Ja bih volala neku emisiju bilo gde koja će da isključivo lepe vesti pušta. Znači, isključivo da se javljaju ljudi koji imaju nešto lepo da kažu, šta god. Da. Znači, da, i voljela bi sad isto tako... Ali vidite da to ne privlači ove gledalce. Polako šta je bi to? Počelo da privlači. Ajde da se pokrene takva neka emisija. Znači, samo neko da se javi što ima nešto lepo da kaže. I voljela bi da, bez obzira što još uvek odlaze ljudski životi zbog ove pandemije, ali to su zaista duše koje, jer svaka duša zna tačno kada će da napusti ovu dimenziju, znači tu nema nikad greške. Mnoge duše su poželjale da budu sad ovde i da upravo sad i napuste planetu zato što su dovoljno dobile te duhovne energije da u narednoj inkarnaciji mnogo lakše rade sa svojim emocijama i tu nema nikad greške. Ali prosto iz ove dimenzije mi smatramo da je to tragedija, da je to tužno, da je eto nekog stvarno zatrefila neka teška sudbina. I zato je jako važno, za sve mu tome priča, ali upravo mislim da je jako važno da trenutno mislim da ima više onih koji su ozdravili od ove zarazne bolesti i da se ističe koliki broj ljudi je to prošao zaista, možda čak i sa nekim težim simptomima, ali da je uspeo da ozdravi i mislim da bi to mnogim ljudima pomoglo i onima koji su možda trenutno bolesti, a onima koji nisu, ali brinu zbog svojih da manje brinu. Jer briga i strah kreiraju jači virus, a ljubav prema sebi i prema svojim bližima slabi virus. Kad kažete, eto, ima i ti koji su ozdravili, znači upravo ono u šta gledamo, prema čemu idemo, da, ja imam negdje ideju da nekako ljudima kažem dajte obucite nešto iste boje, ne mora da bude nešto da skupo, nešto staro što već imate, samo da je ista boja, da kad izađete na ulicu znamo da ste vi prošli i da ste vi zdravi i da je to moguće i da kad vidimo zdrave ljude na ulici stvarno se obradujemo. Znači, da gledamo u zdravlje. U zdravlje da gledamo i onda ćemo da kreiramo zdravlje. A još uvek većina ljudi gleda u bolesti, slušamo vesti o bolesti, o umiranju, o teškim simptomima, o nedostatku vazduha i to se onda dalje kreira. Znači ja u mojoj porodici imam
imala sam zaraženih koji su Da. i lepo ozdravili i na dobrom putu, ali Da. zato što je tu ljubav, što nije bilo straha. Znači, virus Da. je došao kao neka njihova lokalna Da. lekcija, što bi se reklo, i to može svako tako da prođe.